svima ljudi, Muđa ovde. I ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas igramo Far Cry Primal. I evo nas ljudi opet u ovoj igrici gde su svinje, ljudi svinje i svi smo govna. Treba da odu u govna. Danas ćemo da igramo Far Cry Primal, kao što svi znate već, evo, u prošlim epizodama sam igrao Far Cry Primal i svi su uživali dok igramo ovaj Far Cry Primal. I ja volim ga igram Far Cry Primal, igrica lepa, ima drveće i trava, ima tove životinje koje možete da ubijete onako i njihovi roditelji neće da plaču za njima jer vi ste ih ubili i oni nisu ni znali da su im to roditelji jer možda vara vas nekakom šiju. Ko zna šta se to desu u stvari, ali nije ni bitno, bitno da imamo našu Venge braću svuda po mapi i tako. Najda ćemo da radimo misiju. Danas imamo jednu misiju na posao, ovaj na radaru. Radar je veoma blizu. Evo misija ovde je. Mi ćemo vam da se preselimo. Imamo ovaj fast travel. To je ono kad te smori da ideš pešaka pa ideš ovako. Evo nas u snežnom kraju Antarktika. Idemo, tu je naš prijatelj Simba. Simba, molim te. Simba? Dođu vamo. Ćao Simba, kako si? Ovo je Simba. On voli da ubija ljude. Nije meso je da li voli da ih ubije. Tako da eto. Idemo 400 koraka smo dalje našeg cilja. I naše pobjede kao ovima Karuš. Neki Karuš nas zove. Jao majku ti u pičku jebem, gdje je Simba? Simba, izaš mi pičku. Simba! Jebem ti majku Simba! Pojedi ga! E sad ću ti jebem mamu maminu. Dođi ovamo majku ti jebem. Pa mene si našo. Ću ti jebem majku pičku, šta ću ti jebem, pa Simba, nemoj da staneš, uvati ga pa ga pojedi, koji kurat, pazi ovi, pazi, šta bežu, pojedi ga, dva medveda na Simbu, e sad ću vam jebem mamu, sad ću vam jebem malo mame jebat ovde, malo mame, a? Hvala ti Simba što me čekaš jebat, aj sad idemo ovamo, čekaj, znači imamo put ovamo gore, aaa jebem ti majku šta hoćeš medvede, jebala te Maša, dođu vam jebem i te usta tebem. Da li smo preživjeli, naravno da nismo. Simba, nemoj da napadaš druge ljude, dolazi vam sad, ne mogu da rizikujem da ti izgubim još jedno. Ići ćemo sad kod onoga Ruša, on ima neku misiju, mi smo u prošloj epizodi radili kod njega neke misije. Opet medved, pa jebala ti Maša mami, evo malo mami ti jebem ovdje ja, malo mami. Evo ti ga mamu ti jebem, gdje bežiš, što bežiš, pa nemoj da bežiš od mene, ja sam ti familija, nemoj da bežiš, izeš mi pičku, nemoj da me ubijaš, dođi ovam sad, dođi sad on, dođi, što bežiš, sad ću ti jebem mame, je to opet medved, joo, ej, ajde, ajde mi da se okrenemo i idemo dalje samo. Okej, čekajte ljudi, bo me neko zajebao ovdje, pa daj treba ja da idem. Čekaj bre Simba. Ti si ih sve ovdje pobio, ali ja ne znam gdje treba da idem. On je ovdje gore. On je ovam. Da ovdje da idem. E, majko mila, šta sam doživao? Di si izveš tvoj kure, gdje si se sakrio jebote šinter usta? Šta si tu lego ga? Napio se majmun. Aj mog. Mog. Aj mi brašta. I bal jao da ta mog. Mata mal sam. Bože boj. Oni su bijali tad ko da je ništa. Mog. Ja bi. Zubima. Uošta. Šuada. Uguam, Braštar. O, najbolji ste drugari. Sad ćeš i ti da umraš, još malo bijem te usta, nemaš ni oko. Aj, Kuzma. Mi sušnu jaugam. Naj, Karuš. Winja ti imana. Koja je ironija, brate. Misija se zove oko za oko, ovaj nema oko. Okej. Šta sam moram da radim?
Give the green leaves to Karush. Leave the cave with Karush. Ko je uništio ovo sad? Aću vam jebe mamu. I tebi, a i tebi. Aću vam jebe mamu obojici. Hahahaha. A sam ti jebao mami. Čekaj, čekaj Karush, čekaj Karush. Nemoj da si ti biješ Karush, jebao te otac. Bravo, bravo. Čekaj, čekaj da te healam, dođemo, dođemo. Bravo, ne. Opa. Take down, bam. Idemo. Šta im radi ovaj, brate, mili, on ih kida. Ajde, napravimo tako. Čekaj, čekaj, te healam, čekaj, te healam, čekaj, te healam. Healam. Evo ti, evo ti, evo ti. Uzimaj to. Ajde tako, ajmo. Ubi ga, bam bre, tako je. Jebote život, kako sam se uživao sad. Ali baš sam se uživao, ono. Gde sad, idemo dole? Opa, pobegli smo. Shaja, mag shanj. Nuta, taka. Šta sad? Karush gwaifa dahata. Mas brošta. Ja, brothers. On me pukao malo me, ve. Mag Marwa, ajšaju mi sušnu sasa. Mačira, vajča su džinafmas. Rašta. Kraljina, brat. Majke moja, znači ono, baš je kraljina, brat, ovaj. Baš je ono kraljina, nema što. Eto što, eye for an eye completed. Kako sam brzo završio, ovo mi vera. Club action nešto completed, i to sam uspio. I imam skill, jej, imam jedan skill, ajmo da imamo što možemo naučiti mi za jedan skill, jej. Traps deal more damage when triggered. Mogao bi ovo da nauči. To nije loše da se nauči. A ovako, village, okej. Crafting, šta mogu craftat? Dobro. Šta je ovo? You haven't learned how to build two-handed clubs yet. Oh shit, brate, ovo je dobro. Napravio sam ovo. A šta je ovo? Berserk Shard, to neću. Napravio sam, iii, napravio sam novo! I još jednom novu! Brate, gledajte šta sam napravio sad. Sad sam ujebao kill, gledajte kakav spear imam. Uuu, da, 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 da. Šta je ovo? Okej, napravio sam i to. I napravio sam i ovo. I napravio sam i to, i to opet. Ja sam se upgradeovo totalno, ljudi. Weapon switching. Okej, Q. Okej. Back. Gledajte spear kakav imam, ljudi. E, ovo je već... Ovo već ubija ljude, brati, s prve. 100%. Kim što imam još? Imam ovo? Ne. Imam... Imam ovo. Ohohoho! Ajde isprobam ovo. Idemo da isprobam ovo. Idem ovo da isprobam sad. Idem sad ovo da isprobam. Prvo ovo. Ovo je moj. Mrtav.
Majku ti imam da ću vam. Nemoj sad da bežiš, imam te usta. Vrati mi spirit. Aaaa! Vrati nas. Ubio sam ga. Mrtav. To je to. Ej. Uzao sam sve što je moje. Vraća se nazad po onog medveda sad. Ej, isprobao sam ovo i ekstra bilo, brate. Gde onaj medved? Ovo protivnici, ja? A, evo si ga. Hop, mrtav. Yeah. Mrtvi. Imamo još nekog. U, treba mi hardwood. U, za ovo mi treba baš dosta stvari. Okej, ništa. Ajmo, da vidimo, čekaj, imam još, imam to. Koliko mogu sada stanu ovde? Ne znam. Okej, šta je ovo be? Ide ga bem. Da ga bem iskreno šta je sad ovo. Onda smetam i ovo kad bacam, brate, mogu da ubijem čovjeka. Okej, ništa. To bi bilo to što se tiče toga, jedna da vidimo da imamo još neku misiju. Okej, da vidimo kome možemo mi ovdje da popravimo. Eto, mogu bi da upgradeujem survival skills, ovo može, ajte će upgradeujem moju kuću sam upgradeuo sad. Kako sam srećan. I oma, eto, uz paket oma dobijete i dete. To mi se sviđa, može. To je dobro. To je dobro. Opa, to je to. Accept. Idemo. Uspio sam, ljudi. Skills. Šta mogu da naučim? Okej, definitivno bao mamuta. To sam sad naučio. Ima nešto novo što mogu da naučim. Imamo ovo. To mi sve treba. Skill 2, skill points, 3 skill points. Pa jebi ga. Okej, ima Silent nešto da mi da. Dva mamut skine mi treba, to nemam. To nemam Silent. Žao mi je. Rare deer skin, to nemam isto. Žao mi je. Šta ima ovaj? Ovo nema šanse kod tebe ništa. E, ima kod onog drugiranog, odavno nisam bio. Čekaj. Majke ti, ne mogu ovdje da prođem, a mogu da se upalim. Ali ne mogu da prođem, gledaj ovo. Vem ti matere igricu. Šta tebi treba, baki? Rare lion skin, a idi bro kure, ne mogu to. U vodu. A sam se skršio sa kopička. Ctrl heal. Okej, ima to, znači ovamo, kod ovog nema više misije jer pička, treba mu još nešto. Jep. Nema više ništa, okej. Ovo su neke sitne misije, a? A ne mogu stvarno da pričam, jedi govorim. Ništa. Sljedeći epizod idemo da lovimo mamute. I da poboljšamo Sajli ovaj njen hat. Tako da možemo da, nemam pojma nija, vrte, da radimo misije kod nje. I to bi bilo to, šta vam kažem drugo. Ovako, ko me treba, ne treba puno. Badger skin. Imam treba mi 4 slate, ja. Ništa, nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe. Mi se vidimo u sljedećem klipu, ovo je bio Muđa sa igrom Far Cry Primal. Igrali smo Far Cry Primal i eto, brate, radili smo šarnu misiju i tako. Vidimo u sljedećem klipu. Apa, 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 apa.